Najavljujemo preventivne preglede koji će biti održani 8. septembra. Opšta bolnica Pirot i Dom zdravlja zajedničkim snagama pomažu građanima. Preventiva je ono što je ciljno, što je neophodno i moj prvi sagovornik je vršilac dužnosti direktora Opšte bolnice Pirot, dr. Momčilo Bojkić. Hvala vam na vremenu i evo da čujemo najpre 8. septembra. Nas očekuju još jedni preventivni pregledi da čujemo kome su oni namenjeni i iz kojih sve oblasti. Veliki pozdrav za vaše gledalce i za sve naše građane Pirota i okoline. Posle letnje pauze želim da najavim ove preglede u nedelju. Država i ovog puta želi da istakne značaj prevencije i globalnog zdravlja populacije, tako da bavit ćemo se preventivom i u nedelju. Šta je planirano? Planiran je pregled pulmologa, ultrazvučni pregled abdomena, od laboratorijskih analiza glikemija, krvna slika i tumorski markeri. Biće i merenje pritiska, EKG, to će naše mlade kolege da rade. Sve u svemu organizovat ćemo se standardno kao i do sada i izaći ćemo ljudima u susret da se pregledaju. Od koliko do koliko sati traju preventivni pregledi i šta posle tih preventivnih pregleda kada se dobijaju analize i kako se kasnije upućuju pacijenti kod kojih se eventualno otkriju određene promene? Pregledi će biti od 8 do 17 sati, standardan termin u toku nedelje. I generalno ova akcija je namenjena ljudima koji redovnim putem ne mogu da stignu, nisu u mogućnosti ili nemaju osiguranje ili zbog prirode svog posla ne mogu da se pregledaju regularnim putem ili nema dovoljno termina i problem im je da dođu do odgovarajućih pregleda. Znači, to je ciljna grupa i mi to radimo zbog tih ljudi. Ja bih zamolio ljude koji već imaju postavljene dijagnoze da ne dolaze, da kontrolišu tumorske markere, a već znaju da boluju od određenih bolesti, jer oni nisu ciljna grupa. Ciljna grupa su oni ljudi koji su onemogućeni i nisu se pregledavali, da njima damo šansu i da njima damo mogućnost da preglede obave. Šta će biti dalje? Sve što nađemo u smislu izmenjenog nalaza, ljudi će se pozivati, bit će procesuirani po hitnoj proceduri u dalju dijagnostiku. Šta su do sada preventivni pregledi pokazali, kakav je odaziv građana i da li se javljaju više oni naši stariji sugrađani ili ima i mladih ljudi koji dolaze? Ovo je vrlo interesantno pitanje i preventivni pregledi su upravo i to pokazali. Znači, interesovanje je uvek veliko. Međutim, većina ljudi dolazi na preventivne preglede koja nije iz one grupe koja se nije pregledala. Znači, puno ljudi je već obrađeno i pregledano. Jednostavno žele da to potvrde i da se pregledaju po još jedared. Ali cela vrednost ove akcije jednog novog da nađemo, sve to ima smisla. A uvek smo nalazili pacijente koji nisu imali dijagnozu i koji su procesuirani dalje. Znači, cela akcija ima smisla zbog jednog pacijenta, a uvek ih je više. Mlađi ili stariji? Nebitno sada, znači, ali to je, suština je da se bolest otkrije u fazi kada je lečiva i kad možemo da pomognemo. Mi smo davno prestali da delimo pacijente na mlađe i na stare. Nažalost, naša populacija stari, tako da statistički dominiraju stari u Pirotu, ali ne znači da ne treba da budu procesuirani i lečeni. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala vama. Čuli ste, poštovani gledalci, vršioca dužnosti direktora opšte bolnice Pirot, doktora Momčila Bojkića. Moja sagovornica je sada doktorka Suzana Stanković, vršilac dužnosti direktora Doma zdravlja. Doktorka, hvala vam na vremenu, evo da čujemo preventivni pregled i još jedna dobra saradnja sa opštom bolnicom Pirot, a sve u cilju prevencije, ranog otkrivanja bolesti i ta prevencija je zaista nešto na čemu uvek stavljamo najveći akcenat.
Jeste, prevencija je nešto što je najvažnije. Važno je zato što ako na vreme otkrijete neku bolest, možete da preduzmete odgovarajuće i dalje dijagnostičke procedure i način lečenja i da se spreči nastanak komplikacija. Međutim, ja bih sada dodala da cilj ovih preventivnih pregleda nije samo ta primarna prevencija i sekundarna, nego i primordijalna, da mi jednostavno skrenemo kroz ove preventivne preglede javnosti i našim građanima značaj i promocije zdravlja u zajednici, odnosno da im ukažemo da su zdravi stilovi života nešto što je jako važno, da im ukažemo da zdrav način ishrane, fizička aktivnost, takođe i neadekvatno konzumiranje alkohola ili pušenje predstavljaju faktore rizika koji itekako mogu da doprinesu do narušavanja zdravlja populacije jednog čoveka i da dođe do nastanka određenih bolesti. Ja bih samo dodala da ovim preventivnim pregledima biće obuhvaćena i odrasla populacije, ali i deca predškolskog i školskog uzrasta i zato pozivam roditelje da dođu, da dovedu svoju decu kojima nisu obavljeni sistematski pregledi u skladu sa dobnom grupom, jer ćemo kroz ove sistematske preglede pratiti rast i razvoj dece i ukoliko pedijatar proceni da treba da se uz taj sistematski pregled uradi neka dodatna dijagnostička procedura ili laboratorijska analiza, uradit ćete to odmah na licu mesta. Čuli smo malo pre od direktora šta će sve biti rađeno, šta je ono što je iz domena doma zdravlja. Mnogi građani, ne možemo to da zamerimo, ne prave razliku baš između primarne i sekundarne zdravstvene zaštite, tercijarne. Pa evo ovako, mi zajednički upravo radimo ove preventivne preglede tako što ćemo kadar za odraslu populaciju ustupiti bolnici, tako da će naši lekari raditi preglede po sistemima, radit će merenje krvnog pritiska i tumačenje EKG nalaza kod pacijenata, a pedijatri će raditi sa najmlađom populacijom. Hvala najlepše. Hvala i vama.